Došli smo u grad koji važi za lepoticu Banata, Kikindu. Kao i svaka lepotica, i ona ima svoje ukrase. Široke osmehe njenih stanovnika, fantastične i različite manifestacije, raskošnu istoriju. A mi smo tu da se igramo kviza. Ja iz ovih stopa krećem u potragu za takmičarima, ali pre toga moram reći pravila. Dve runde, tri vrste pomoći. 15.000 dinara je maksimalni iznos koji se može osvojiti. Međutim, ukoliko takmičar odgovori tačno na sva pitanja, a ne iskoristi ni jednu vrstu pomoći, ukupan iznos se duplira, pa se može osvojiti čak 30.000 dinara. Vreme je naravno ograničeno i meri se štopericom, jer ja sam Uroš Jovčić, a ovo je štoperica. Krenuli smo rano ujutru da bismo danas stigli. Šta se ljudi, lagano ide lokomotiva, ali nije bitno kad, bitno je da smo tu i da ćemo naći takmičare da se igramo kviza. Divna Kikinda, čarobna kao i uvek. Nadam se da će nam takav biti i sledeći takmičar ili takmičarka. Dobro, gospodine, ja se izvinjavam. Da. Molim vas, moram samo da komplementiram ovaj vaš styling, tako da želim tako da se obučem, ali mi ne daju. Ja sam Uroš. E, Marko. Drago mi je. Možemo na ti, Marko? Naravno. Molim te, Marko, da li imaš vremena, želje, jel, da se učestvuješ, družiš s nama u kvizu štoperica, osvojiš nagradu? To da ne može. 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 Bravo, care. Ovako, ništa. Da li si ranije možda gledao naš kviz? Jesi. Posebno kada je Kikinda. Ma čekaj, pa koji si ti, car? Ne kažu žabi, Kikinda, grad, dobri ljudi. O, imam ja majicu jednu takvu. Takođe. Imam dve, bele, Kikinda, grad, to. Pa imam ja dve. Ovo je sudminski, ovo, ja ne mogu da veram. Pa ti si moj sad omiljeni takmičar, brate. Hvala. Još kad bi uzao tri jasonića, vidi, bio bi šampion. Okej, hajde da probamo. Ajmo da probamo. Dakle, ovako, idemo sad da nađemo tri pomagača, da odgovori umjesto tebe na tri lagana pitanja. A danas može da nam pomogne, pazi, samo onaj kome, recimo, proleće omiljeno godišnje doma. Sad je malo hladno, jeste, vidi, lišće, opada, ali nekako, ovaj, jesen je gotivna i zima je super, ali vidi, proleće je lepo. Ko je tvoje omiljeno godišnje doba? Leto. Leto i moj leto. I ja volim leto, ali onda mi ne možemo da ti pomognemo, tako? Moramo da nam pomogne neko drugi. Sad ćemo da vidimo i ko. Sad ćemo da vidimo i ko. Evo dama sa bibironom, ako bi odvojila za nas 3 sekunde, bilo bi divno. Sad ćemo da pitamo damu. Da spava bibiron? Ne spava, super. Dobar dan, divna dama, hoćete da nam pomognete sekundu jednu? Samo da vas pitam, da li vam je možda proleće omiljeno godišnje doba? Yes. Jeste, pa pogodili smo. Da li možda znate, gazirana i mineralna su nazivi za kakvu vodu? Za kiselu vodu. Za kiselu vodu, to je tačan odgovor. Hvala vam puno na pomoći, uživajte u danu. Ćao, faco, čao. Eto, divno. Divna dama nam je pomogla. Lepo uklopili boje. Kako, čoveče, kada smo se dogovorili, a? Kada tako smo i pomagači? Ne, mislio sam majka i bebica. A ja rekao, ti kažeš za majku i za mene zbog ove žute jakne. Što mi to radiš? Da, sad se smorimo, sad sam ispod zilja. Sad ću godim hotel da plačem večeras. Dobar dan, dame, ja se izvinjam što vas uznemiravam. Da li biste bile ljubazne da nam pomognete? Zanima me samo, da li vam je možda proleće omiljeno godišnje doba? Kome od vas? Ajde, iskreno, kažite. Pa, ne znam. Da, jel jeste? Jeste. Jeste, divne ste dame. Da li znate koji je šesti mesec u godini? Kako? Jun. Pa, tačno. Pa, bravo. Svaka vam čast. Nemojte, molim vas na smetnje. Divne ste dame. Hvala vam na pomoći i uživajte u danu. Sve najbolje. Nisam lepo čuo. Čuo sam Jul. Jul, ajde, da. Slično je. I onda zamisli da ne odgovore tačno, a ja kažem jeste, onda ti imaš problem jer nismo odgovorili, onda druga runda ludilo, pa onda razumeš, dobijem zabranu, pa ono, i tako dalje. Evo ga, jedan burazer. Vidi, koji ima slične ovako mustače kao i ti. Sad ćemo pitati. Dobar dan, dobri mladi gospodine, hoćeš možda da nam pomogneš, druže? Sekundu jednu. Samo da te pitam, brate moj, izvini. Da te pitam samo, da li ti je možda proleće omiljeno godišnje doba? Može biti. Može biti, jeste, rećemo da. Super. Da li znaš, prema izreci, šta sa zdravljem radi onaj koji puši? Pa ruši. Pa ruši? Hvala vam odgovor. Što ruši zdravlje? A, volim. Šta ću? Hvala je. Eto, nema veze, ko zdravlje ruši, to je izbor njegov. A ti si, druže moj, za radio osvojio 3000 dinara. Kako mi da su tamo ukombinovali ovaj sin i majka, a vidi ja šta sam uradio. Bravo. A šta? Aha, misliš da? Super. Ovo je tvoja zagarantovana suma 3000 dinara, da to niko ne može da ti uzme, ali svojim znanjem ćeš osvojiti više. Potrudit ću se. Molim te, to li uradi. Idemo u rundu broj 2.
I evo nas, dobrodošli u rundu broj 2. Sa nama je Marko, kao što znate, pun znanja, gotivne odore, outfita, gle kako, čarobnog šeširića, brkova koja nikad neću imati. I ljudi moji, ništa, samo se nadam da je pun znanja. Vidjet ćemo. Šta kriješ ispod šešira, brate moj Marko? Hajde vidimo. Hajde vidimo. Ove, vidi ovako, idemo na prvo pitanje. Okay. Imaš pomoć, imaš sekunde, lagano i koncentrisano. Okej. Okay. U kom crnogorskom gradu se nalazi Marina Porto Montenegro? Vreme sad. Porto Montenegro. Porto Montenegro. Pomoć. Pomoć. Da li želiš da ti ja olakšam, da preskočimo ili da pretražimo? Preskočiti. Odmah prvo da preskočiš, a neće da čuvaš to, ovaj pomoć za neka teža pitanja. Ili ti je ovo najteže što si čuo? Može onda druga pomoć. Druga pomoć da ti ja olakšam. Molim, da. Može, brate moj. Slušaj ovo, ja ću ti ponuditi dva odgovora, jedan je tačan. Dakle, u kom crnogorskom gradu se nalazi Marina Porto Montenegro? Da li je u Tivtu ili je u Tivtu? Vreme neka krene sad. U Tivtu. Tačno. Bravo, majstore, Tivat, u Tivtu je tačan odgovor. Ako budeš neka svati od Tivta, svrati, lepo je, stvarno je prelepo, svrati do Porta Montenegra, opi, brate, neku kafu i iskuliraj se, brate. I da pustim kusi. I obavezno kusi. Ali gdje se kupaš? Da. I reggaeton Montenegro. To, to, to. I putačinu po budvi. I bar, bari. O, bre, a vidi, ti si moj ortak, bra. Sve što ti ja posle da porazgovaramo nešto. A sad mi kaži, kako nazivamo glumca koji u filmu nastupa bez prethodnog školovanja ili iskustva? Vreme neka krene sad. Pa deši. Naturščik. Da li je ovo tvoj konačan odgovor? Da. Brate, ja sam toliko dobar glumac da često pomislio sam naturščik. Tačan odgovor! Tačan odgovor, brate moj. Nema šta da se oduzme ili doda, hoćemo dalje. Hajde. Vraćamo sekunde, idemo na pitanje broj 3. Pre nego što ti pročitam pitanje broj 3, kaži Marko, radiš? Ili studiraš, sad ja kao pričam. Ne, razvijem startup od kuće. Okay. IT edukacija. IT edukacija, bravo. Stiže neki hobi možda, je li ti ovo uzelo sve vreme ovog sveta? Hobi su, ajde, u vezi sa s tim startupom, IT filmovi. Okay. Čija je tema, dakle, što radnjam što u računaru, to je u računarskoj kompaniji. Okay. To je i tema startupa. Okay. Znači, bit ćeš milioner sledeće godine u ovo doba. Hvala. Nisam del boj, ali hvala. Vidi, iskopaj mi neki bit koji ljubi tebe. To slabije, ali hvala, hvala. Dobro, dobro, dobro. Idemo na pitanje broj 3, 20 sekundi novih za tebe. Tu idemo malo na istoriju. Kakav si s istorijom? Dobar. Jesi čuo za dinastiju Tudor? E, ja sam. Jesi. A da li znaš kojom evropskom kraljevinom je vladala dinastija Tudor? Vreme neka krene sad. Dakle, Engleska. Da li je ovo tvoj konačan odgovor? Da. Pa da, bravo, majstore, jeste Engleska. Izgledao seriju, Tudorovi. E, nisam, ali volim istoriju. Okej, okej. Okay, okay. Henry VIII, ja mislim, Tudor bio. Mislim. Da. Da, da, to je ovaj, posle sedmog što je došao. Tako je, tako je. Idemo na pitanje broj 4, može? Može. Vraćamo štopericu, 20 sekundi novih za tebe tu. Okej, okay, pazi ovo. Po kom nadimku je poznat bivši košarkaš Ljubodrag Simonović? Vreme sad. Ljubodrag Simonović, Duci. Da li je ovo tvoj konačan odgovor? Da. Da? Duci, Duci. Tačan odgovor! Bravo, majstore! Hvala, bravo meni jer ne pratim sport. Stvar? Neskromno. Bravo. Pored toga što je bivši jugoslovenski košarkaš, Duci je teoretičar sporta, da, književnik i književni kritičar. Više po tome ga znam, po ovom drugom. Tačan odgovor, majstore, Marko, bravo. Bravo, to je to, šta više da kažem nego da idemo dalje. Vraćam 20 sekundi, okay, idemo na pitanje broj 5. Okay. E, treba, ovde kaže, pa vidi ovo, lekar grčkog porekla. Okej. Okay. Pažljivo slušaj. Kako se prezivao lekar grčkog porekla po kom je nazvan test za otkrivanje raka grlića materice? Vreme sad. Iskoristio bih pomoć. Okej. Okay. Da li želiš da preskočimo ili da pretražiš? Je, da pretražim. Da pretražiš. Tako će i biti, brate moj. Ja ovde vraćam 20 sekundi. Kad stisneš enter, kaži da ja restartujem štopericu. Dolazi ovde pretraga. Je. Tako da vidi, rak grlića materice. Ali pretpostavljam da je Papadopoulos, ali ajde. Da i reći ću da si blizu. Ja mislim da je Papadopoulos bio grčki fudbaler.
samo možda. Ovo. Aha, našao. Našao, jesi stisnuo, jesi. Nosi vreme, neka krene sad, izvini, molim te. Šta nam je izašlo tu na Google, kaži? E, izašlo je Papa Nikolao. E, to je tačan odgovor. Ja znam da je Papa test. Nikolao, jeste Papa test. Papa test, tako je, Papa test. Jorgos Papa Nikolao, lekar po kom je ovaj test dobio ime. Bravo, spusti to. Okay, okay. Nek nam zablej tu. Okay. Dobre, došli smo do kraja, čoveče. Imaš još jednu vrstu pomoći, to je preskok. Ako preskoči, osvojio si 13.000. Znači, vrh, ako želiš da se igraš i možeš da probaš da daš tačno odgovor, možeš osvojiti 15. Okay. Vidi ovako, za dva somića, da li vredi riskirati, kaži ti meni. Polako, da li mogu, kako da kažem sada, da preskočim već završeno ne, ili mogu da čujem i... Da okay. čuješ, da okay, čuješ. Okay, okay, okay. Slušaj ovo. Okay. Poslednje pitanje, Marko, za tebe kaže ovako. Po kom umetničkom imenu je poznata pevačica Elizabeth Woolridge Grant? Vreme sad. Dakle, Elizabeth Woolridge Grant. Po kom umetničkom imenu je poznata ova pevačica? 4 preskače. 3 pomoć, molim. 2 moram na jedan da zustajem, izvini, mnogo je neka filmski. Ne, znaš kao filmski. A preskačeš, preskočiću Lana Del Rey. Nema veze, ko nije znao, sad zna Lana Del Rey, Lana Del Rey. To je tačan odgovor, ali nije bitno, brate moj, osvojio si 13.000 dinara. Dajte publikum jedan veliki aplauz. Hvala. Za naše Marka, bravo, nego šta, nego bravo, nego šta, nego bravo. Marko je pokido. Dolazi koverta, dobri moj, u tvoje ruke. Merkur X-Tip kaže čestitamo. Evo, kažem i ja. Hvala. Čestitamo, felicidades, molim te, otvori da vidimo da li je tu sve. Brate moj, hladno je, vidim presudi da, trči, pa... brate. Trči, pa, ne, verujem, da. Trči po rukavice, jer sve tu kako treba. Živ bio, hvala ti mnogo, veliki si gotivac. Sve najbolje ti želim, u zdravlju da potrošiš novac i mi se vidimo nekom drugom prilikom. Hvala. Ćao Marko, hvala. Legendo, budi nam dobar, vidimo se. Ljudi moji, bravo za Marka, osvojio je 13.000 dinara, iskoristio sve pomoći, sve smo odgovorili, tako da nas ništa ne sprečava. Sad da restartujemo štopericu i idemo dalje. Iako se po jutru dan poznaje, nama će danas u Kikindi biti genijalno. Ja krećem u potragu za takmičarima, verujem da ću ih brzo naći. Jeste, okej, okay, malo je hladnije, što je normalno za ovo doba godine, ali ne duva vetar, tako da nam nije ni toliko hladno. Imam kapicu, imam cviđe, ali nemam takmičara. Vidim jednu damu, gleda štopericu. Čekajte, pa ako gleda štopericu, onda će možda teti da učestvuje. O, dobar dan, divna damo, kako je? Dobar dan, dobar dan. Vidim nešto, gledajte štopericu. Ćao, lepotica, ćete možda da učestvujete? Pa nećemo, mi samo gledamo. A, dobro, ništa, hvala. A ipak da učestvujem. Ajde. Ha! A znao sam da hoćete, ja sam Uroš. Ja sam Snežana. Drago mi je Snežana. Hoće. A ti, lepa mlada dama, kako se zovete? Lena. Lena? Znate koliko lepe oči imate, Lena. Pa da li je to normalno? Jel postoje, jel su vam to nacrtane tako ili to su stvarno vaše? Moje. Ma nemoguće, vi stavljate neka sočiva. Ne. O, pa onda mi je baš drago. Pa eto, ja sam našao moju takmičarku. Možete ako ćete zajedno idemo da nađemo pomagače. Kako hoćeš? Ne znam da li ste ranije gledali štopericu ili treba da vam objasnim pravila kako sad sve funkcioniše. Hoću. Dakle, ovako. Mi sad idemo da umesto vas tri pomagača odgovore na tri lagana pitanja. Dobro. Nama danas može da pomogne samo onaj ko ili u imenu ili u prezimenu ima slovo A. A, ili u imenu ili u prezimenu slovo A. Jeste. Naprimjer, ja ne bih mogao da vam pomognem. Okej. E, nemam, ali neko verovatno ima. Dobro. Možemo i na ti. Može, naravno. Po, sestro, idemo sad da vidimo da nađemo pomagače. Ajde. Jesu ovo pomagači? Jesu to pomagači? Gde ste pomagači, braćo? Dobar dan. Dobar Zanima dan. Me samo dobri ljudi. Da li imate slovo A u imenu ili prezimenu? Imamo i u imenu i u prezimenu. Obojica? Isto da. Tako. O, onda daj da pitamo dva pitanja. Evo, prvo za vas, mladi gospodine, samo da mi kažete. U koji dokument se upisuje ili lepi viza? Vremeni klinicat. U pasoš. Ba, ili ti putno isprav. Pa to je tačno odgovor. Čovjek je inspektor. Da, ja sam, ba ja znam koga da, kome da postavim pravo pitanje. Gospodine, is inspektore, drago mi je, hvala. Milan, drago Milane, mi je. Hvala, Milane, hvala, Milane. Idemo na drugo pitanje. Drugo pitanje kaže ovako. Četvrti samoglasnik srpske azbuke, kao profesor srpskog sad. Četvrti samoglasnik srpske azbuke je... Oh. Tačan odgovor.
inspektor. Jeste vi gospodine inspektor? Nisam. Ne, imate nešto sa pravopisom našeg jezika? Ne, ne. Ne, profesor lektor. Profesor u rezervi. Profesor u rezervi i to mi se sniđa. Ljudi moji, divni se. Tako dobro. Hvala, hvala. Hvala, hvala. Hvala, hvala. Hvala, hvala. Sve najbolje, prijatno, prijatno. Ajmo, idemo dole, pitamo devojke. A zašto ne bi? Zašto ne bi? A da li devojke imaju slovo A ili u imenje ili prezime? Imaju i slovo A. Imaju. Pa vi znate možda ove devojke. Pa znam. Pa jeste vi, braće, sestre, komšinice, drugarice. Sestra, a vidi, a lečite, pa sestra. Dobar dan, poštovanje. Evo, reče sestra, sadržite slovo A, imate u imenu ili prezimenu. Jel tako, istina je? Istina. Znači, sve, mora sve da se proveri. E sad ovako, slušajte ovo, divna damo. U kakvom se telu, prema izreci, nalazi zdrav duh? Kako ide ona izreka? U zdravom telu, zdrav duh. U zdravom telu, zdrav duh. To je tako, onda aplauz, molim vas. Molim vas aplauz. Ovo je bilo teško pitanje, ali odgovor je tačan. Hvala vam mnogo. Hvala. Pa vi ste divni, hvala. Ne možete pitati. Vi njih da pitam, ali mi smo sva tri pitanja završili. Jedino da iznesim neko pitanje. Ne, nešto lagano. Nema potrebe. Okej, okej, ništa. Hoćemo da štoperi za sad vratimo. Da možda malo bolje da je pogledamo sad. Ajde. Sad ćemo malo bolje mi da je pogledamo. Samo da vam kažemo, vi ste sad da stanete ovde na vaše mesto. Dobro. I ja ću da stanem ovde na svoje mesto. I samo da uzmem nova pitanja i da vam kažem da ste vi zaradili za garantovanu sumu od 3000 dinara. To niko ne može da vam uzme, to je vaše pa je vaše. Ali verujem da posle druge runde ćemo malo dopuniti kovertu. Okej. Okay. A dopunit ćemo je znanje. Da li ste spremni? Pa jesam. Idemo na broj 2. I evo nas, dobrodošli u rundu broj 2. Hvala divni publikume na ovom divnom aplauzu. Hvala Leno, hvala devojčice prelepih očiju. Eto, tu nam je Lena, naravno, došla da aplaudira, da pomogne, a tu je i Snežana. Tako da, Snežana, 6 pitanja, 20 sekundi za svako, 3 vrste pomoći, pa da vidimo dokle ćeš ti stići. Da li si spremna? Ja sam. Ajde, klasična dominacija, Snežana, molim te. Idemo odmah na pitanje broj 1. Može? Može. Pazi ovo. Kako se na slovo š naziva titula poglavara arapskog plemena? Vreme sad. Znači, titula poglavara arapskog plemena. Šaman. Kako, kako? Šaman. Da li je to baš arapsko pleme ili nekih drugih plemena? Poglavar, tu glavni. Hoćemo pomoć, ako nisi sigurna. Hoće pomoć. Vidi. Ajde, preskočimo to pitanje. Zašto odmah da preskočimo? Ajde, nećemo. Pa čuvaj preskok za neka teža. Hoće ti ja olakšam. Ajde. Ti si rekla šaman. Znači, vidi, nije šaman, ali je na slovo š. Ima pesma Lepa Brena o njemu. Shake. Kako, kako? Shake. Neka vreme krene, da li sam ja to dobro čuo ili sam čuo shake? Da. Tačan odgovor! A kako ide pesma? Ej, šeki, šeki! Tako ti je laha. Dovešću te. Šeki do prosječkog štapa. Tačno! Voliš Lepo Breno, slušaš? Pa slušam, slušam. Imaš neku omiljenu pesmu? Ne. Ne, znači samo šeki, šeki. Da. Taman. Dobro. A luda za tebe? Ne, ne, ne. Okej. Okay. A perice moje merice? Dobro, pitam. Okej. Okay. Hoćemo dalje? Može. Slušaj sad ovo, Snežana. Po kojoj skraćenici je poznata organizacija koja je administrativni i kontrolni organ evropskog fudbala? Vreme sad. UEFA. Aha, da li je ovo tvoj konačan odgovor? Pa jeste, mislim. Pa bravo, jeste Snežana UEFA! Bravo, publiku me, hvala na aplauzu. Akronim je od Unija evropskih fudbalskih asocijacija. Bravo, Snežana, drugo pitanje, tačno. E, sad ovako. Kića je usvojeni sin kog animiranog junaka? Vreme sad. Kića, Kića. Je usvojeni sin kog animiranog junaka? Preskočit ću ovo pitanje. Da preskočimo. Ako tako kažeš, Snežo, tako će biti. Preskačemo ovo pitanje da moraš da odgovoriš. Jeste, Mornar Popaj, Mornar Popaj. Tako je, Mornar Popaj. Voli olivu i spanać i ima usvojenog sina, Kiću. Popaj. Popaj, dakle, tačan odgovor, Mornar Popaj, a mi restartujemo vreme i idemo, Snežana, na pitanje broj 4. Može? Može. Dve vrste pomoći su iskorišćene, 3 pitanja do kraja. A ovo je jedan nemački liker, mi se traži u pitanju broj 4. Da li možda, Snežana, si ljubitelj alkoholnog pića? Pa ne baš. Ne. A da li znaš možda? Kako se naziva nemački liker napravljen od 56 vrsta biljaka? Vreme sad. Nemački liker napravljen od 56 vrsta biljaka.
Imamo i pomoć pretrage, ako želiš da ti dodam tablet i da pretražiš, da nađeš, ili ćeš da kažeš, ili... Pa može, da ne znam, ne znam, stvarno. Hoćemo tablet onda? Može, ajde, evo vidi, ostalo nam je 5 sekundi do kraja. Sad će Batabane da nam donese tablet. Evo ga, tablet. I, izvoli, Snežana, tu nam je Google, pa... Im 5 sekundi samo? Ne, 20 sekundi tek kada stisneš Enter, a imaš da ukucaš, recimo, 2 minuta. Znači, pitanje kaže... Kako se naziva nemački liker napravljen od 56 vrsta biljaka? Može. Može, izvolite. Te kad stisneš Enter, onda ću ja da restartujem vreme, jer ne možeš baš da ukucaš za 20 sekundi i da nađeš, ne bi bilo fair. Tako da smo smislili da te kad se ukuca i pritisne Enter, ja ću restartovati štopericu. 56. Dakle, nemački liker napravljen od 56 vrsta biljaka. Enter, evo ga ovde. Može. Može. Bravo, Snežana, vreme neka krene sad. Jägermeister. Jägermeister, to je konačan odgovor? Da. Jeste, Jägermeister, Jägermeister, Jäger. Prihvatamo. Jesi pila nekad Jäger? Ne. Ne. Ok. Idem. Ne može neko uđi iz publike. Pa ne znam. Ima i mladih, ima i malo starih. Ko je pio ovde Jäger, nek digne ruku. A ne sme, došla je s mamo, pa ne sme. Vidim da je krenula i bilo pa zvonu. Srci, nećemo da... Dobro, niko nije, evo, ja sam probao. Slučajno jednom. Sam se sapleo i na čašicu i popio. Ja nisam i ne znam. A slatko je mnogo, nije loše. Okej, hoćemo dalje. Mislim, malo je i gor. Ma, ja mislim onako. Hoćemo dalje. Može. Idemo na pitanje broj 5. Nemaš više Snežana ni jednu vrstu pomoći. A pitanje broj 5 kaže ovako. Koliko je Sicilija bilo u nazivu kraljevine koja je bila najveća italijanska država pre njenog ujedinjenja? Vreme sad. Znači, koliko je Sicilija bilo u nazivu kraljevine? Znači, Znači, kraljevina, koliko Sicilija? Ne. Pa šta da ti... Šta? Tri? Ne znam. Tvoj konačni odgovor? Tri, ne znam. Za malo stativa, Snežana, dve! A, pa sad. Pa sad, jao, Snežana. Pa sad radi. Sneg je opet, Snežana. Da. Je li moguće? Moguće. Dve, kraljevina, dve Sicilije je bila najveća od italijanskih država pre ujedinjenja Italije. Osnovana je 1816. Postala do 1860. Kada je pripojena kraljevini Sardini, koja je postala kraljevina Italija. Predstavnica kraljevine dve Sicilije bio je Napun. Eto, ko nije znao, sada zna. Nažalost, tri nije tačan odgovor Snežana, nego dve Sicilije, tako da se ovde naše druženje završava. Žao mi je, super mi je bilo, ne znam kako se ti osjećaš, kako je tebi bilo. Pa super mi je bilo. Super? Super. Vidimo, jel prelepo oko, zadovoljno, ali nju baš briga. Ona je razočarana sad. Anice, jel si zadovoljna? Da. Dobro, to mene zanima. Samo... Snežana, ja čestitam. Izvini, molim te, Snežana, zbog rukavica. 3000 dinara tvoja zagarantovana suma dolazi u tvoje ruke. Merkur X tip kaže čestitamo. Evo, čestitamo i mi. Hvala. Molim te samo da prebrojiš, da idemo da li je tu sve. Evo, jeste. Jeste. Znači, 3000 za 3 Sicilije. Da. Jel' tako se namestilo? Tako je bilo. Hvala puno, Snežana. Ti je bila u zdravlju da potrošiš novac. Aplauz za nas, ljudi moje, i za divnu Snežanu, koja je osvojila za garantovanu sumu od 3000 dinara. A mi restartujemo štopericu i idemo dalje. I vreme je da se rastanemo sa ovom divnom vojvođanskom lepoticom i našim takmičarima. Pakujemo se i krećemo put nekog novog grada. Dok mi razmišljamo o tome koji ćemo to grad posetiti, vi epizode koje ste propustili pogledajte na našem YouTube kanalu. I obnovite malo znanje, možda naletite baš na nas.